Poštovani gospodine Petroviću, da li biste dovoljno učestvovali u promociji i bili zaštitni znak jednog restorana zdrave, brze hrane? Vrlo rado bih podržao svaki pametan projekat. Jedan restoran zdrave hrane, ja ne znam da li je on otvoren, u Beogradu, kontaktirao me taj vlasnik, on je negde iz inostranstva i hteo je da otvara u Beogradu i pitao me za mišljenje. Ja kažem, šta bi ti prodavao u tom restoranu zdrave hrane? I on je meni naveo neke recepte, nešto. Pa rekao, kažem, ko ti to priprema? Imam, kažem, kuvara, nutricionistu, nešto. Ovo neki recept, ja kažem, vidi prijatelju, ja ne znam ko će to da ti kupuje. Restoran zdrave hrane u Srbiji ne može da egzistira. Ako je samo biljna hrana, veganska, to ne postoji kultura da se to jede u Srbiji. U Srbiji se ždere meso. Ti ako hoćeš da napriš restoran zdrave hrane, ti moraš u tom restoranu da ponudiš meso. Ali staviš da bude zdravo meso. Naprimer, nabaviš meso od bivolice, to je najukusnije meso za ove koji žderu. Pa staviš jagnjetinu u restoranu. Pa, ako uspeš da nabaviš nekog ribara koji peca ribu u čistoj reci, ne ove iz razumeš? Pa onda napraviš im roštilj koji neće da bude na ćumuru, nego da bude na onom plehu što se peče i da bude isključivo govedina, goveđe meso, kao što je banjalučki ćevap, kao što je sarajevski ćevap. Iako neki prodaju sarajevski ćevap, zovu ga sarajevski ćevap, a u njemu stavljaju svinjetinu. Kao što prodaju sarajevska pita, unutra svinjetina. Pa kako možda li sarajevska pita ima svinjsko meso? Razumeš? Mislim, u Sarajevu nema, dok su Srbi živjeli u Sarajevu, ni sada nije bilo, razumeš, niko nije pravio pitu sa svinjskim mesom. Jer onda ne bi muslimani kupovali. Znači, ne može se zove, znači, napriš i rošti, ali da ne bude na ćumuru sa ugljen dioksidom. Ali pored toga ubaciš druga jela koja su zdrava. Pa zabraniš pušenje, pa uvedeš teđenu pomoranđu, pa uvedeš zdrave kolače. Znači, ubaciš im i ovo što oni vole da jedu, ali da to bude zdravo. Da bude zdravo meso. Zdrava riba. Domaća jaja od kokoške koja je kljucala po dvorištu. Se to može sad. I onda kroz to provučeš i ove druge recepte. Pa ubaciš pohvane paprike. Pa ubaciš punjene paprike bez mesa, pa sarmu bez mesa. I onda imaš neki izbor da to bude restoran zdrave hrane. Ono, pečena glista u sosu od slona i tako neki recepti, mislim, neke nebuloze, mislim. Ko će to da ti jede, brate? Ko će to da ti jede? Pa to neće niko da jede, to je neukusno. Razumeš? To je neukusno, to neće niko da jede. Razumeš? To, znaš, gde to, ja ne znam ni na zapadu da li to može da prođe. Ja se sećam u Kaliforniji kad sam bio, jedan restoran gde sam išao da jedem, kao zdrav restoran, zdrava hrana, zvao se Fresh Choice, tako se zvao, Fresh Choice. I ti kad uđeš u taj restoran, imaš, to je kao ekspres restoran za samoposluživanje. I ti kad uđeš u restoran, uzmeš tacnu, uzmeš pribor, znači viljuška, kašika, nož, imaju one male kaščice, ali u stvari nema tu na početku male kaščice. I onda ti guraš tu tacnu i prvo idu salate. I imaš 30 vrsta salata. I ti stavljaš te salate na tanjer. I onda, kad završiš s tim salatama, dolaziš na kasu i postoji ono standardna cena, ne znam koliko je bilo, nešto 7,5 dolara jelo za jednog. I ti tu platiš i prođeš kasu i onda imaš tu čorbe, razne čorbe, s mesom, bez mesa. Piše je tamo ispod svake one šerpe, to su onako kao neki zemljani ćupovi. Piše šta unutra, koji sastojci ima sve ovo. Onda imaš razne pljeskavice sa mesom, bez mesa.
imaš tamo neke sladolede, imaš razne stvari. Znači, ima i zdravo i nezdravo. Mislim, sa aspekta, razumeš, konzumiranja biljne hrane. Fresh choice, tako se zvao. I to je radilo, tu je bilo ljudi. I onda dođu ljudi koji vole da jedu te salate i ovo i ono i vegetarijansko, imaju ovi što jedu meso. Razumeš, taka neka kombinacija može da funkcioniše. Mogu ja da pomognem tu da se radi neka zdrava, brza hrana, ali kad ja vidim kako to funkcioniše, razumeš, šta će tu da se prodaje, da je to nešto, neko sektašenje, ja neću u tome da učestvujem. Ali svaki dobar projekat ću vrlo rado da podržim. Mislim, ima tu velikog prostora zdrava, brza hrana. To može da se napravi jako dobra priča. Jako dobra priča, kad bi se to može napravi lanac, restoran, ti nemaš brzu hranu zdravu, to ne postoji. Razumeš? Ima onaj tamo što radi u Beogradu, falafel što prodaje, on odlično radi. U centru grada, ovaj Tel Aviv Hummus House, ima jedan nikog pravnog fakulteta. Čuo sam da su Arapi neki otvorili isto negde. I da rade sasvim solidno.